Dobar dan poštovani gledaoci, moje ime je Dušan Aničić, a vi gledate još jedno izdanje emisije na kanalu Nauka i misterije Balkan u produkciji Balkan Info. Sa nama danas je već poznati gost, po četvrti put sa nama, gospodin Desimir Ivanović. Gospodin Ivanoviću, dobrodošli na naš kanal. Hvala na pozivu. Gospodin Ivanović je inače inženjer, psihoterapeut, učitelj kliringa, edukator za ljudske resurse, pisac 6 knjiga, majstor Aikidoa drugi dan i predavač i trener koji je radio u preko 15 država. Pa, Ivanoviću, evo da počnemo. Zašto nam se dešavaju ovi ratni sukobi? I da li se nazire kraj ratu i uopšte ovoj svetski izazvanoj krizi? Da, pa to pitanje je više za vojne stručnjake ili iz oblasti sociologije, ovako kako sam ja predstavljen, je malo, da kažem, predimenzionirano pitanje. Mene to vraća u neke razgovore ili neke doživljaje, posebno u ovom delu, kad govorite da sam radio u 15 država, ja sam radio, znači, engleska i ta proširena engleska, Kanada, Amerika, Australija, što je, da kažemo, jedna zona. Onda sam dosta vremena proveo u Evropi na toj relaciji Pariz, Ženeva, Minhen. I ono što je za mene tu bilo otkriće, kad govorimo o engleskom i ovom delu, da kažemo, proširene engleske, to je to bilo iznenađenje, da se rat nije doživljavao na isti način kako mi doživljavamo ovdje. Zato što u našoj sredini, u našoj kulturi, ratovi su bili za oslobođenje, ratovi su uvek za neke pozitivne ciljeve, ljudi su se žrtvovali zbog zemlje, zbog interesa porodičnih i državnih i tako dalje. Dok u tom delu sveta rat je uvek bio biznis. I kad gledamo zašto, prisustuo sam kada Engleska obeležava završetak Prvog svjetskog rata. Zašto je to tako veliki događaj bio za Englesku? Pa jeste bio zato što Engleska do tada je imala samo plaćeničku vojsku. Tek kad je počeo Prvi svjetski rat, tada se izvršila opšta mobilizacija. I onda su se, zapadno društvo je podeljeno, klasno je podeljeno. I sada, u to vreme, verovatno, bilo još izraženija ta podela. I sada su se prvi put ti momci iz različitih društvenih klasa našli u istoj spavaoni. Da su konstatovali da oni ne govore ni istim jezikom, da je nivo obrazovanja, da su razlike među njima ogromne. I onda se to prvi put se kao došlo do ujedinjenja Engleske. Ali kad pogledamo taj njihov način šta je rat bio do tada i koji je išao u ratove, imate negde u rat su odlazili ti momci koji su nekako problematični, koji skloni da prave probleme ili imaju neku kriminalnu prošlost, pozadinu ili su nastrani u tom pravcu. I sada možemo da razumemo to gledajući sa aspekta vlasti, moći, da prosto ti ljudi prave štetu u svojoj sredini. I onda ometaju one koji rade neke korisne poslove. Obijaju dućane dobrim trgovcima. I onda je nekako bilo logično se to sakupi, pa se on to šalje u neke strane države, pa se to naoružava, pa onda oni rade neki posao i privređuju nešto svoje države. I postoje ona izreka kineska, od kvalitetnog gvožđa ne pravi eksere, ni od kvalitetnog čoveka vojnika. Znači, negde su one prosto vršili tu selekciju ljudi i nekako Zapad je vešt u tome da stavi ljude na pravo mesto. Tako da kad gledamo iz te pozicije, prosto to je neka, da kažemo, filozofija ili pristup kako je rat uvek bio prisutan i kako su određeni, da kažemo, slojevi ili određene razvijene države koristile rat za ostvarivanje svojih interesa. Čak kad posmatramo tu situaciju, recimo kao ovde u ratu, kad se ide u juriš ili tako, uvijek se govorio za slobodu, za kralja, ne znam za kojim povikom se išlo. U engleskoj vojsci, toj plaćeničkoj, bilo je bodovano šta se najviše plaća. I najviše se plaćao juriš. Zaboravio sam koja je novčana jedinica, recimo da je, ne znam, sovering ili tako. I oni kad su polazili u juriš, nisu govorili za kralja, za kraljicu, za slobodu, za otežu, nego su govorili za sovering. I negde, ja mislim da deo tih razlika i u tome što mi sa istoka prosto imali smo tu neku vrstu kao naivnosti i nismo mogli uvek da divili smo se stvarima na zapadu, ima puno stvari kojima se trebamo diviti, gde je zapad napredan i tako dalje, ali nismo mogli da razumemo svu tu neku, da kažemo, borbu za interes ili neku podmuklost ili, da kažemo, pokvarenost koja je istovremeno išla sa te strane i ja mislim da se ono što se sada dešava, ako gledamo sadašnju situaciju, da prosto političari u istočnim zemljama, kao konkretno sada u Rusiji, postaju ljudi koji su živeli na zapadu i koji su shvatili kako zapad funkcioniše. I tu neku prostodušnost i naivnost su prosto morali da se, da kažemo, rasterete sa oslobodenje i da primenjuju iste ove principe koje primenjuju ljudi na zapadu. I to sa svojim prijateljima zapada, ja sam uvijek govorio, pa dobro, a šta ako sutra Rusija krene da primenjuje taj isti princip? Plaćeničke vojske, pa i Rusija ima dovoljno kriminalaca i tih troublemakera po svojoj zemlji, šta ako oni sakupe to pa krenu da rade isti posao, šta će onda biti? Mislim da se to sada desilo, znači taj neki model koji je zapad imao, taj neki osvajački, borba za interese, borba za potčinjavanje drugih i korištenje drugih resursa, drugih teritorija, naroda i tako dalje, sad se negde vraća. Jasno. A kažite nam, s obzirom na to da ste vi psihoterapeut, kako se postaje psihoterapeut danas? To vas pitam iz razloga što je to relativno mlada nauka, a opet u različitim kulturama, u različitim državama, različiti je pristup psihoterapeutima. U našoj zemlji to nije na zavidnom nivou, pa eto, malo nam više ispričite o tome. Da, pa dobro je pitanje i evo, naveli ste me da se nasmijem, zato što ste rekli nauka. Na jednom, ja sam bio praktično skoro od samog početka kad je osnivana Evropska asocijacija za psihoterapiju u Beču i bio sam 4 godine član komisije za standarde treninga. I sada na sastanku te komisije, jedan od, kako bih rekao, viđenijih članova iz te branše je pitao nas sve ispred komisije, ako nauka nije definisala ljudski um, ako nauka ne može da definiše šta je ljudski um, a mi se u osnovi najviše bavimo ljudskim umom, šta smo mi? Da li smo mi nauka ili šta smo? I onda je naravno poslije takvog dobrog pitanja je bila velika debata je nastala i onda se otprilike to iskristalisalo da se mi bavimo pomaganjem ljudima i da iako nauka još nije otkrila sve dubine ljudskog uma, negde mi kao zanatlije u toj branši mi znamo kako pomoći čoveku kada ima, da kažemo, teškoće sa sobom. Rekao bih da je psihoterapija kod nas precenjena. Ja mislim da smo mi imali tih par sjajnih ljudi, neke sam lično poznavao, kao recimo Vladeta Jerotića, koji je bio sjajan intelektualac akademik, sjajan čovek, privatno. I negde je on kod nas u našoj sredini taj status psihoterapije podigao vrlo visoko. Kao maltene akademija nauka, to je kao, razumete, vrlo visoko. To nije tako na zapadu. Negde psihoterapija je nešto što služi da se čovek oslobodi od nekih teškoća, briga, teskoba na tom mentalnom, emocionalnom, telesnom nivou, pa i ovom nekom dubljem, intuitivnom. Konkretno u Francuskoj, recimo, kad se kaže psihoterapeut, ima potpuno drugi, kako bih rekao, društveni status i značaj. To je kao kad ovde neko kaže ja radim horoskope, natalne karti i tako. I vrlo lako ljudi stave taj na vizit karti da je psihoterapeut. Drugim rečima, ta profesija tamo nije zaštićena. Istina je da je svuda u svetu to neka vrsta marginalne profesije. Zakoni, da kažemo, parlamenti su imali preča posla nego da uređuju tu oblast koja je zapravo davanje časova. Razumete, i jako je teško urediti tu oblast i kad god se negde pokušava se to zakonsko uredi, onda se naiđe na puno problema. I sad, u osnovi kako se postaje psihoterapeut? U Evropskoj asocijaciji za psihoterapiju je izdata ta takozvana Strazburgska deklaracija koja je kao kamen temeljac I tu je psihoterapija definisana kao samostalna i nezavisna profesija. Znači, ona nije ni pod patronatom ni psihologije, ni lekara, ni sveštenika, ni socijalnih radnika i tako, nego je samostalna i nezavisna profesija. I sada, ona je također takozvano secondary education, znači to je za ljude koji su imaju neko prethodno obrazovanje, imaju neko prethodno životno iskustvo, a onda su možda sami imali nekih teškoća ili izazova, pa su onda koristili neke od tih psihoterapeutskih metoda i onda su vremenom postali dobri u tome da su počeli da uče to, da studiraju, a onda im je to postalo profesija. Također, mogli bi da kažemo da, recimo, psihologija, sociologija, medicina, postoje te, znači, srodne oblasti koje predstavljaju dobru osnovu za kasnije studiranje psihoterapije. Ono što se također dešava i jedan od razloga zašto je i osnovana Evropska asocijacija za psihoterapiju, da se psihoterapija kao branša sačuva od psihologa i lekara koji nisu trenirani u psihoterapiji, nego svoja akademska zvanja iz ovih, da kažemo, bazičnih ili srodnih, koriste da bi se predstavljali i kao psihoterapeuti, ali nemaju papire ni od jedne škole. Znači, negde, da ponovim, psihologija i srodne struke, akademske, su dobre kao osnova za studiranje, da kažemo, i da se onda, to je neka vrsta nadogradnje, kako se onda postaje psihoterapeut. Otprilike u to vreme kada sam ja negde, Engleska i Austrijska asocijacija su bile negde u tom smislu najbolje uređene što se tiče članstva i dominantno jeste da je bilo lekara ili psihologa, ali je bilo inženjera, bilo iz drugih, da kažemo, tih bazičnih zanimanja, koji su, evo, opisao sam na koji način, prosto sami iskusili to, a onda prosto učili negde. Psihoterapija je zanat. I praktično ti alati i to uči se od nekoga koji zna i u školama koje su psihoterapijske i onda se na taj način se, da kažemo, čovjek počinje se baviti time. Znači, ako sam dobro razumeo, vi kažete da nije svaki psiholog i psihoterapeut. Ja, to je zloupotreba psihoterapije. To je bilo zloupotreba psihoterapije, naravno. A koja je razlika među, u stvari, da li postoji još neka razlika između psihologa i psihoterapeuta, sem ove koju ste naveli? Pa, pazite, osnovna razlika što, ja sam, evo konkretan primjer. Znači, grupa mladih psihologa iz ove sredine je odlučila, uzela je ovaj prostor i želela je da prosto radi privatno. I njih 3-4 su bili mladi ljudi sa dobrim idejama, sa dobrim namerama i tako dalje. I onda su pozvali mene da prosto se razgovaramo kako bi ja sada njima mogao pomognem, da li bi mogao neke ideje da im dam šta da rade. I onda smo mi sedeli ovako, cijelo jedno popodne, ja sam rekao, dobro, šta radite vi, šta vi umete da radite? Ja sam rekli, mi umemo da testiramo. Da li za, ne znam, srednju školu gde će da ide razne vrste testova. Psiholozi rade razne vrste testova. I vrlo su ljubomorni, čak kod nas postoji zakon da samo oni mogu da rade testove i tako dalje. Također čudno da ti moraš zakonom da braniš svoju struku, profesiju, ne znanjem i kompetencijama. I onda sam rekao, dobro, sad vi uradite testove. Šta možete posle toga da radite? Pa možemo da tumačenje testa. Ok, ali sada ste u testu otkrili neke slabosti, možete li vi onda da radite sa njime dalje na otkrivanju slabosti? Dakle, ne umemo. Nismo to učili. I mi smo proveli, znači, celo popodne tražeći šta od tog znanja oni sada mogu da plasiraju na tržištu. I od čega možeš da živiš. I ono u čemu je tu razlika sada, psihoterapeut zna da pomaže i zna da iz sesije u sesiju, mesecima, godinama vodi klijenta u pravcu napredovanja, razvoja, svesnosti, sposobnosti, kompetencije i tako dalje. Znači, također ima taj kapacitet za kontakt, za odnos, za empatiju, zna da gradi relaciju. Negde u psihoterapiji suština je u kontaktu, u odnosu. Često su, psiholozi su vrlo arogantni i nekako su, kako bih rekao, deluju prosto odbojno, kao kroz ta pitanja i kroz to kao ja sam normalan, a ti si sumnjiv. Negde, osnovna razlika je zapravo da između psihoterapije i psihologije i psihijatrije, što psihologi i psihijatar su, da kažem, tebe leče, posmatraju i tako dalje, dok u psihoterapiji mi smo jedno. Mi smo deo, mi radimo zajedno. Mi smo na ravnopravnom nivou. I onda psihoterapeut je deo tog procesa, umjesto da je van neko koji posmatra, beleži, procenjuje, sudi i tako. Jasno. Dakle, ako možemo da uprostimo, psihologija je, da kažem, više teorijska, a psihoterapija je i praktičan rad sa... Jeste, psihoterapija je zanat. Zanat, jasno. Da li možete da navedete, odnosno podelite sa našim gledalcima, koje sve vrste psihoterapije postoje? Da, negde, recimo, u Parizu se izdaje, na svake 2 godine izlazi knjiga, vodič za psihoterapiju. Tako da je u poslednjim izdanjima, gde se i mi nalazimo, kao škola Clearing, gde sam ja lično pomenut u tom vodiču, ima nekih 40-ak škola. Znači, otprilike, ajmo da kažemo, nekoliko desetina psihoterapeutskih škola su nekako opšte poznate, ajmo da kažemo, opšte prihvaćene i tako, ali se smatra da ih ima na 100-tine. Jasno, možete da navedete samo, eto, najpopularnije škole? Pa, koje bi bile najpopularnije škole? Recimo, Gestalt, ovde kod nas je popularna transakciona, koja u Americi, u Kanadi nije popularna, u Evropi također nije, ali u Srbiji jeste. U Srbiji je Jung jako popularan, na zapadu ne. Freud je ovde veoma popularan, na zapadu ne. Negde kada je bio kongres u Lavovu u Ukrajini 2003. godine, onda su nekako plasiran, najviše se govorilo o Freudu i psihoanalizi i nekako prosto niste mogli da izbjegnete taj utisak da zapad tu, Freud je, to je doba parne mašine, razumete, svet se razvijao od Prvog svjetskog rata, od doba parne mašine do sada, veliki je skok u razvoju u svim stvarima. Pa nije moguće da jedino se psihoterapija nije razvijala iz tog perioda. Jezik je bio drugačiji u Freudovo vreme. Razumete, Freud nije mogao da pita klijenta određene stvari, jer bi bilo neprimereno da koristi te izraze. I onda je morao da koristi nešto da ide okolo, pa u snove, pa razumete, dinamika života je bila drugačija. Nekog menadžera sada pitate o snovima, on kaže, ja ne stižem da spavam, kako li da pamti snove. Znači, negde se vreme promenilo, ali je, recimo, ja sam imao utisak da ono što zapad radi je da te zastarele tehnologije plasira istokom. Ima puno tih nekih, ne znam, biosinteza, pa tih naziva i tako dalje, koji su, da kažem, novije, koji su nastali od, ne znam, od 60. godina, taj boom 60. godina, primarna terapija, recimo, rad sa emocijama. Tako da, ono što je tu bitno da se kaže, da bi neki metod bio priznat, on mora postoji u 6 država. Vi imate ovde metode koje je neko pokupio sa raznih strana, patentirao ili licencirao, razumete, negde, i onda sada se to plasira kao posebna škola, kao posebna. U ovom poslu se to smatra neozbiljno. Kad neko odavde ode na te skupovi i kaže, ja imam sopstveni metod, on neće više da kaže, zapadni ljudi su, kako bi rekao, civilizovani, neće vam se smejati u lice, ali čim se skupe njih 2-3, oni će zbijati šale na taj način. A kažite nam onda, šta se sada dešava u 2022. Šta se dešava u Evropi kada je u pitanju psihoterapija? Pa morali bi se vratiti u prošlost. Znači, početkom 90-ih taj duh Evropi je bio, kako bih rekao, vrlo pozitivan i išlo se u pozitivnom smeru u smislu zajedničko tržište, kapital, kretanje ljudi i tako dalje. Tako da je bio taj trend da psihoterapija se razvija kao zajednička, nezavisna profesija, se dodeli zajednički sertifikat za sve kolege koji rade i da negde je bio, kako bih rekao, pravac je bio vrlo pozitivan, išlo se veoma dobro početkom i sredinom 90-ih. Sedište je bilo u Beču. I onda počinje ta borba interesa. Onda počinje borba između Engleske, između Londona i Beča. London je želeo da sedište sada ideja je dobra bila. I jako je dobro krenulo. Početak je bio veoma dobar. Ali onda počinju te političke i interesne borbe. London je želeo da prebaci sedište u London. Skandinavske zemlje, jedan broj evropskih zemalja je bio već zato. Beč, da bi sačuvao poziciju, kreće da na brzinu priznaje ove istočne zemlje i te asocijacije i škole. Ja sam bio kao predstavnik škole iz Ženeve, škole Clearinga. Znači, Evropska asocijacija se sastojala iz dva tela. Jedno su zemlje, a drugo su škole. Ali zajedno radimo, imamo zajedničke sastanke. Sada, znači, da bi Beč obezbedio da opstane sedište u Beču, on na brzinu prima Slovačku, Ukrajinu, Rusiju, Srbiju, Hrvatsku i tako dalje, Sloveniju. I sada tu počinje da dolazi do tih zaista problema i anomalija. Recimo, sekretar koji je najviđenija figura u to vreme iz Beča, univerzitetski profesor i tako dalje, on sa kolegom koji predaje psihologiju u Ukrajini napravi posao da svi ili kogod želi od ukrajinskih psihologa dobije ovaj sertifikat za psihoterapiju. I onda psiholozi plate skupo, ne znam, par hiljada maraka u ono vreme, ne znam, pozajme, uzmu kredit i tako, i napravi se seminar od ono sa 100 ljudi i za nedelju dana ili koliko je trajao taj seminar, svi ti psiholozi dobiju taj evropski sertifikat za psihoterapiju. 2003. je kongres u Lavovu, Evropski kongres iz psihoterapije, sada svi mi iz Evrope dolazimo i sad srećemo puno tih ljudi koji sada imaju sertifikat. Mi ih u Evropi još tek počinjemo da ih dajemo. I onda sada nekako ljudi sa zapada imaju taj smisao za špionažu, da prosto kažem, kroz razgovore. I sada mi razgovaramo sa tim kolegama i kažemo, ono se hvali da ima sertifikat. Bravo, super, aj, radiš li sa klijentima? Kaže, pa nisam još počela da radim sa klijentima. Ali kao planira, pa će još nešto da čita, pa nije spremna još da radi sa klijentima. Ali ima evropski sertifikat za psihoterapiju. I sada, obično, mi koji smo dolazili sa zapada i ovi koji dolaze sa istoka, na tim kongresima ne odsedamo u istim hotelima. Pošto sa zapada uvijek odsedamo u skupnim hotelima, ovi traže gde su jeftini. I sada, znači, mi smo ceo dan zajedno, tih 5-6 dana koliko traju ti kongresi, a onda smo uveče i tokom doručka u svojim hotelima. I onda razgovaramo šta smo saznali. I onda počinje to da se ljudi krste. Mi smo vrlo ozbiljno u tom delu, da kažemo, zapadne Evrope, govorim iz te pozicije, zato što sam ja bio predstavnik iz Ženeve, moje sedište je bilo iz Ženeve, nisam išao kao Srbin, nego sam išao kao trener iz Evropske škole. Kako je moguće da mi sada, koji smo ozbiljno zamišljali taj projekat i krenuli u to, ovi ljudi koji nisu imali ni jednu sesiju do sada, samo su naslušali predavanje, platili par hiljade maraka tada još za to, oni sad već imaju taj sertifikat. I prosto od tog momenta to je postalo neozbiljno. Plus treba dodati da recimo Italija uvijek ima nekoliko tih evropskih psihoterapeutskih asocijacija. Francuska ima dve. Jedni su jači u francuskom parlamentu, ovi drugi koji su slabiji su bili u evropskoj ovoj asocijaciji. Razlike među francuske države i, kako bi rekao, mnogih drugih je da evropska pravila ne mogu da se nametnu francuskom parlamentu. Francuski parlament neće usvojiti ništa što ne odgovara Francuzima. I praktično, znači, negde već pre 20 godina imamo raspad tog sistema. Šta vam se onda dešava? U to vreme počinje kanseling da se javlja, kao konkurencija psihoterapije. Kanseling obuka traje 2 godine i otvorena je za sve. Ovde je ipak bio neki kriterij da više je za lekare, psihologe i tako da. Kanseling postaje popularan zbog toga što kanseling ulazi u firme. Smatra se, firme imaju novac. Ovi ljudi koji imaju duševne probleme, oni mučenici nemaju pare ni da plate. Onda psihijatri počinju da rade u firmama. Nekoliko godina kasnije pojavlja se coaching. koji postaje popularan, koji postaje kratak, koji se izžušava 6, 7, 8 meseci, čak imate škole coachinga koje za nedelju dana možete završiti, naravno to smešno i neozbiljno, ali to se dešava. I onda imate haos postaje u toj prilozi. I sada šta je sada pravo stvar staje? Pa sad smo u toj fazi haosa svuda. I ono što je sada tu bitno, bitan je lični doživljaj i lično iskustvo. I treba biti probirljiv. Treba razgovarati, ako mi treba terapeut, treba razgovarati ko je to, gde je on završio, koliko je trajala njegova obuka, kakva je ta škola, šta ima od literaturi i tako dalje. Također, ako upisujemo neku školu, da li ta škola postoji samo ovdje ili postoji u najmanje 6 država? Koliko je trajala tvoja obuka? Ko tebe u svetu priznaje? I sad tu isto na tom tipu licencija i priznavanja je puno prostora za manipulaciju. Zato što taj izraz priznata, sertifikovana je izuzetan termin za manipulaciju. Ko ti to uradio? Ako ne postoji zakon, ako to kod nas nije priznato kao profesija, ko ti daje tu licencu, ko ti daje taj... Tako da treba biti jako oprezan. S druge strane, raste potreba ljudi za pomaganje. Ljudi sve više imaju potrebu da prime pomoć. Svest je došla do toga da čovjek shvata da sam ne može da razreši svoje probleme. I da je pomoć potrebna. Zašto je to tako? Pa ja mislim da je u neku ruku to normalno da priroda komunikacije je u nekoj vrsti lekovitosti. Znači, komunikacija ima to svojstvo da kada neku stvar verbalizujemo, kada kažemo naglas, ukoliko je to bilo nešto nevažno ili glupost, ono prosto izgubi interes za nas. Ali ako je to što smo izgovorili, onog trenutka kada smo ga izgovorili, postaje još važnije, postaje još značajnije. Onda je to bitno. Također, svojstvo komunikacije ili princip koji se koristi, koji je zasnovan, na čemu je bazirana psihoterapija, je onog momenta kada neki sadržaj svoj verbalizujemo i kažemo drugoj osobi do kraja, istinito, dolazi do rasterećenja. Taj deo ode iz našeg uma. Mi smo se rasteretili i oslobodili jedan deo. Problemi i jesu zbog toga što smo mi prenatrpani raznim sadržajima koji nas, kako bih rekao, nerazrešene stvari koje nas opterećuju. I sad je naravno pitanje šta je sve, koje su sve to kategorije. Prva kategorija su naši odnosi sa drugima. Šta nam priča klijent kad dođe u prvoj sesiji? Šta je prvi sloj u čovjekovom umu? Ja i moji odnosi sa drugima. Ja i moj tata, ja i moja mama, ja i moja žena, ja i moja sestra, sudski procesi, imovina, u firmama, odnos sa direktorom. Znači, negde taj prvi površinski sloj u čovjekovom umu je vezan ja i moja relacija sa drugima. Na tom nivou, kako bih rekao, svi imaju neke probleme. Ako siđemo, kad sklonimo taj dio i nekako kad ljudi prestanu da okrivljuju druge za svoju sudbinu i za ovo, kad kažu čekaj, ajde da vidim gde sam ja tu, nije valjda da su sve drugi krivi, razumete? Onda dolazimo od tog pitanja ko sam ja zapravo, koji je moj identitet, poslovni, privatni, šta su moji ciljevi, gde ja to želim da idem. I onda tu se sad već počinju se javljaju problemi. Ako znam koji su ciljevi, ako sam krenuo u nekom pravcu, šta je problem? Po definiciji problem je prepreka koja naskoči na putu ka zacrtanom cilju. I naravno onda tu imamo, kako bih rekao, čitav niz koje problemi ima. I negdje problemi bi mogli da budu posmatrani kao izazovi, kao nešto što nam osvetljava koje sopstvene slabosti imamo, koje treba da prevaziđemo da bi došli do zacrtanog cilja. Dublji nivo su stid i griža savesti. Velika tema. I negdje četvrta tema je ono što mi u Clearingu zovemo fiksirani stavovi. To su te mustre koje imamo, koje su stvarane od djetinjstva, koje su i porodične, i naše lične, i nacionalne, i tako dalje. Kad prosto nismo slobodni da razmišljamo, da slobodno razmišljamo, nego prosto smo pod uticajem tih nekih programa iz prošlosti, strahova raznih. I negde, zapravo, cilj psihoterapijskog rada je osloboditi osobu od svih tih šablona i osnažiti ga, omogućiti mu da donosi odluke. Jedan, kako kaže Ivo Andrić, sve puste neminovnosti i ljudi ne donose odluke iz tih nekih strahova, nejasnoća i tako dalje. Psihoterapija nam podiže nivo svesnosti, dovodi nas do istine. I kad imamo istinu pred sobom, onda imamo mogućnost da biramo, imamo tačku izbora, dolazimo od tačke izbora i donosimo odluku. Kako dalje napredujemo sa time? Da li imamo volje, discipline i istrajnosti da to sprovedemo ili nam to fali? Imate ljudi kao 100 puta sam donao odluku da ne pušim, ali i dalje pušim. Znači, negde tu dolazimo sada, taj dio upotreba volje, disciplina, sposobnost. Znači, nije dovoljno, kao kod narkomana imate to. Kad slušate te priče, vidite da je to kao neka potreba da se nešto dublje i više sazna. I negde kao, ja, dobro. Ali ono što fali, nema novih kvaliteta i sposobnosti iz toga. Znači, život se ne popravlja zato što mi nešto smo bolje ukapirali, nego život se popravlja i mi idemo napred kada neke veštine i sposobnosti kod sebe podignemo na viši nivo. Ako kapacitet za odnose se popravi, ako nešto umem bolje da radim, onda moj život napreduje. Spomenuli ste narkomaniju, a šta je sa alkoholizmom? Pa to su sve bolesti zavisnosti. I negde bolesti zavisnosti... Šta je uzrok, to sam hteo da pitam. Ima dosta veze sa ovom kategorijom stida i griže savesti. Znači, negde se smatra da i lečenje toga... Crkve se bave, recimo, lečenjem od droge, odvikavanjem i tako dalje. I negde je taj dio lečenja baziran na oslobađanju od griže savesti, oslobađanju od stida. Religiozna praksa tu također pomaže, ta nekako spiritualno bankrotstvo, odvojenost od Boga, da tako kažemo, rađa probleme i stvara utanje. Sad, povratak ka tim dubljim slojevima, povratak ka toj našoj, da kažemo, dubljoj, ajmo da kažemo, božanskoj prirodi, koristimo crkveni rečnik, ili Bogu, nas osnažuje. Onda više nismo sami. Samoća je opasna. Jasno. I gde se psihoterapija i duhovnost susreću i da li se susreću? Pa, to je dobro pitanje. Pazite, do početka 90-ih te dve branše su bile dosta, kako bih rekao, razdvojene. Drugim rečima, ljudi koji se bave duhovnošću mislili su da se psihoterapija to je zamajavanje, to ništa ne pomaže, samo Bog i duhovnost leči. U psihoterapiji je bilo pristup da ovi koji govore o duhovnosti, oni su zapravo granični slučajevi ili je to već neka psihoza i oni su zapravo nesposobni da se suočavaju sa realnim životom, sa izazovima, sa teškoćama, sa problemima i onda beže u duhovnost. To su oni koji su kapitulirali u životu. I sada, tu dolazi do promene, tu je ova Evropska asocijacija za psihoterapiju napravila, kako bi rekao, dobar most. Čak je bila osnovana grupa psihoterapije i duhovnost, vodio američki sveštenik koji je i psihoterapeut. Jer došlo je do promene paradigme, razumijete, prosto se drugačije shvatilo da psihoterapeutske škole koje imaju vezu sa duhovnošću su zapravo kvalitetnije i bolje. Znači, negde vrlo često se koristi to duh, duša i tako nejasni termini. U psihoterapiji mi koristimo vrlo, u zanatskom radu moraš da koristiš vrlo precizne termine. Znači, mi govorimo o mentalnom delu, misli, slike, govorimo o emotivnom delu, osjećanja, govorimo o telesnom delu, senzacije, genetika i tako dalje. I govorimo o četvrtom delu koji je intuicija. I to je ta veza sa duhovnošću i sa tim dubljim slojevima. Znači, u tom psihoterapijskom radu mi želimo celinu ljudskog bića. I želimo da ljudsko biće razmišlja ukupno, celim svojim bićem. Da to ne bude, kako se kaže, mentalacija. Vi veoma često to srećete te ljude koji su kao vrlo pametni, elokventni, pričaju, poznati prvi vrlo brzo govore. Ali to što govore je iz mentalnog nivoa. nema veze sa emocijom, nema veze sa telom, daleko je od nekog intuitivnog i dubljeg pristupa. I prave greške non stop. Znači, da bi izbjegli da pravimo greške, mi moramo cijelim svojim bićem da budemo angažovani i taj koncept ili ideju koju imamo, moramo provjeriti šta moje srce kaže u vezi toga, šta moje emocije kaže, šta moj stomak kaže u vezi toga. Da li mi neki anđeo šapuće nešto? Da li taj mir koji može doneti molitva ili tako dalje, da li se iz tog mira pojavljuje neki impuls? Kako da sve to sada uznem u obzir i kako da donesem najbolju odluku? Jasno, evo i sa tim u vezi, koliko moderna zapadna psihologija uključuje, odnosno ne uključuje zapravo postojanje duha i duše u svoje analize ljudske psihe? Pa evo, već sam na neki način odgovorio, znači i te termini i psiha i duh i duša su za nas praktične zanatlije nejasni termini. Znači, mi pravimo razliku. Da li ovo sad što čujemo od osobe, da li dolazi sa mentalnog nivoa, da li su emocije u pitanju, da li tijelo, recimo kad govori briga za decu ili tako dalje, ili zdravlje kad je u pitanju, često dolazi iz telesnog nivoa. Da li je to nešto intuitivno što on osjeća, predosjeća, naslućuje, razumete? Znači, u kojoj meri je to... Sad, ako uzmete rečnike, pa gledajte to psiha, duh, duša, i kako rekao, ili na internetu sada krenete da istražujete, posle 3 sata još maglovitije će vam sve to biti. Znači, negde u praktičnom radu nam su bitni tačni termini. I mentalni dio je jasan. To su slike, to su misli. Emocije su jasne. Osjećanja, ljubav, tuga, radost i tako dalje. Telesne senzacije su jasne. Intuitivni dio je jasan. Znači, jako je bitno da u tom zanatskom pristupu, da u praktičnom radu imamo jasne termine i da znamo o čemu se zapravo radi, gde to ciljamo, šta to dolazi. Inače, ako sve to tako smešamo, pa još ovo duhovnost, pa naš poštovani Jerotić je to radio. Razumete, kad sve to se smeša i izmiksa, to bude kao zanimljivo za slušanje. A šta imam praktično toga? Da li to meni sad pomaže što sam, bilo mi zanimljivo slušao, ali koju praktičnu dobit ja od sada od toga imam? Često nemamo. Znači, da bi izvukli praktičnu dobit, moramo biti precizni, moramo biti jasna terminologija. Jasno, sada, dakle, rekli ste da u zapadnoj psihologiji ipak se isključuju psiha, duh, duša iz analize. Pa sad vi meni recite, u kojoj meri se takva saznanja uopšte koriste u kreiranju najoptimalnijih metoda psihoterapije, s obzirom da ih ona isključuje? Pitanje je malo nejasno, tražim pojašnjenje. Dakle, s obzirom da su ovi termini koji se tiču našeg duha i duše isključeni, na koji način savremena zapadna psihologija kreira najoptimalnije metode psihoterapije u radu sa klijentima, s obzirom da oni ne sadrže ove... Da, negde se, sada je dobro pitanje, negde se možemo nadovezivati na ono što smo govorili ranije. Moramo znati kako Zapad funkcioniše, kako uopšte kapitalističko društvo funkcioniše. Dakle, kako to zapadno društvo funkcioniše? Praktično, zapadno društvo je kapitalističko društvo. Kako funkcioniše kapitalističko društvo? Stalno se prave novi proizvodi. Milioni ljudi su u borbi za opstanak i gledaju šta sada novo mogu da smislim da prodam. I stalno imamo novu robu. I ova oblast nije izuzeta iz toga. U ovoj oblasti ljudi također smišljaju razne stvari. I sad, ono što je tu teškoće i ovo zašto je pogodno i šta je opasno sada, razumete, ako proizvodite nešto na fizičkom nivou, vi možete to da uporedite sa drugim stvarima pa kažete, ovaj moj proizvod je dobar ili nije dobar. Jasno je vidljiv, razumete. Međutim, ovu vrstu robe ne može, teško je upoređivati sa drugima. I sad ako vi to, kako bih rekao, na intelektualni nivo, da ne kažem naučni, podignete dobro, pa imate dobar marketing, pa ste vi neko koji je elokventan, pa to ume da objašnja, vi ćete relativno lako to da plasirate. I možda će proći godine da se ustanovi da to baš nije neka roba dobra, razumete. Ali je zbog prirode tog posla, razumete, ne možete proceniti to odmah. I zbog toga je jako bitno ovo o čemu smo govorili, da u psihoterapiji nema, kako bih rekao, psihoterapija nije zatvorena oblast, ne kažemo ovo je kraj sveta, sve što je izmišljeno više novo ne postoji. I to je oblast koja treba se razvija i da se nove stvari dešavaju. Ali u principu jedna od sigurnosti je od kada to postoji, ko je to razvio, gde je linija predaje znanja, od koga si ti to učio, gde to još postoji. Znači, prosto je smešan taj deo, ja sam nešto smislio, krstio sam ga na ovaj način, licencirali smo to u ministarstvu, ne znam, zdravlja ili gde, i mi smo sada škola koja sada ide. Znači, tu sada postoji ta, da kažemo, razlika između ove branše i drugih branše. Tako da treba tražiti sigurnost i negde kad tražimo tu vrstu usluga, ako nekom potrebno, treba slobodno razgovarati da postavljaju slobodno pitanja onome od koga treba da... I sad, ovaj koji se bavi tom praksom, on to smatra da je to odgovornost sa druge strane. Deo našeg posla je da podižemo odgovornost kod ljudi. I sad, ako se on raspituje i proverava tebe, to je pozitivno. On već postoji odgovoran. Ne želimo naivne ljude. Ne želimo da nešto prodamo što možda nije za tu osobu. Tako da, ako vama sada treba usluga psihoterapeuta i vi ste sada našli neki broj i pitate, i ako je taj neko koji je arogantan, koji neće da odgovara, nemojte ići kod njega. Gledajte da li se kontakt odmah postavlja, da li on odgovara na sva vaša pitanja, da li ste vi na istom nivou, ako on već ide sa neke pozicije gore, više pa ste vi niže, nemojte ići kod takve osobe. Idite sa onima gde možete da razgovarate na istom nivou. Jasno, komunikacija je naravno najbitnija. A kažite nam, koliko ima prostora za manipulaciju kada, s obzirom na to da ste rekli da ima puno, preko 100 metoda i tehnika psihoterapije. Koliko psihoterapija manipuliše našom svešću, a koliko nam zaista istinski pomaže i isceljuje nas na spoznajnom nivou? U svakom poslu je bitno da znamo šta proizvodimo, koji je proizvod, šta je proizvod psihoterapije. Proizvod psihoterapije je uvid ili ono što zovemo aha iskustvo. Znači, proizvod psihoterapije je porast svesnosti, dolaženje do istine. I taj proces je nešto što mi klijent se vodi da to sam doživi, ne u smislu da mu se to usađuje, da mu se govori, da nije u pitanju pedagoški metod, nego je u pitanju taj doživljaj iskustveno. Tako da ako je psihoterapijski proces normalno vođen i dobro vođen, nema manipulacije, to je pomoć ka istini i ka višim nivoima svesnosti, iz kojih treba da dođu nove odluke, iz kojih treba se rađaju nove sposobnosti i gradnja napredovanja u nečijem životu. Jasno, a koji su to sve oblici manipulacije koje postoje na svetskom nivou kada pričamo možda o politici ili uticaju tajnih društava na kreiranju politike? Pa pazite, sve ono gde nije uključena istina, gde se računa na nečiju naivnost, nepoznavanje. Razumite, kao evo primjer Ukrajine. Pazite, zar to nije sjajan primjer za manipulaciju? Kako taj narod strada sada? Razumite, koliko je obim stradanja tog naroda čitave te teritorije. Zašto? Znači, kako je to u njihovom interesu da budu takve žrtve? Tu sada dolazimo do toga šta je perfidnost i veština Zapada. Kako su umeli da naprave taj inženjering, razumete, da ljudi veruju u to i da uđu u te, kako bi rekao, u taj projekat koji je čista šteta za njih. Sad će ti muškarci ginuti na frontu, a njihove žene sa decom su rasute po Evropi. Mislim, tužno, ali tu sad treba videti kako biti oprezan sa Zapadom. Treba učiti puno dobrih stvarima sa Zapadom, ali ta vrsta perfidnosti, ta vrsta spremnosti na igre u korist nekoga, na štetu nekoga, je nešto gde sve ovo s čemu govorimo, istina i svesnost nam može pomoći. Znači, uvek kad je sukob, neki postoji treća strana. Naravno. A na koji način su oni izmanipulisali, eto, konkretno ukrajinsko stanovništvo? Kako se to radi da pripreme stanovništvo na rat? Pa, pazite, negde iz tog perioda komunizma, koji nije bio, kako bi rekao, iako i danas postoje ljudi koji smatruju da je komunizam bio dobar i tako dalje. U stvari, komunizam je velika nesreća bio, razumete, i on je, kako bi rekao, uništio sve ove teritorije, devastirao, spustio sve to na jedan niži nivo. I onda je svima nama to, ja sam počeo da odlazim u Evropu u 70. godina, nama je sve to izgledalo interesantnije, kvalitetnije. Razumete, i normalno smo bili privučeni to. I normalno se taj neki razvoj i sve te mogućnosti koje smo tamo imali nam se dopadali, bili smo privučeni i tako dalje. Sada je taj dio, ajmo da kažemo, je nešto što svaki čovjek teži ka nečem boljem, kvalitetnijem i tako dalje. Sada, kako da to ne bude zloupotrebljeno? Ja mislim da se ovdje desila zloupotreba toga. Znači, te neke iskonske i pozitivne stvari koje svako od nas ima, negde ljudi mogu sve da zloupotrebe. Ja mislim da je tu došlo do zloupotreba toga i da nekako danas se ta situacija menja. Znate, Zapad više nije ono što je bio pre 70-ih, pre 40-50 godina, a i istok nije tada, razumete? Tako da nekako treba živjeti u sadašnjem vremenu. Jasno. A eto, ako bismo spustili manipulaciju sa tog svetskog političkog nivoa na naš lični nivo. Dakle, svesni smo da u Srbiji ima sve više broj psihopata, veći broj manipulatora, da ti procenti su alarmantni, idu negdje i do 50%, koliko sam čuo, i više. Dakle, kako prepoznati manipulaciju, kako prepoznati manipulatore i na koji način izaći na kraj sa istima? Da, mislim da kad slušamo ljude koji su bili izmanipulisani, onda dolazimo od toga da je nekako išli su u zlaku, bili su slatkorečivi. Razumete, uvek kao neka nada koja je u osnovi pozitivna, kao i ovo malo pre što govorimo, bude zloupotrebljena sa neke druge strane. Razumete? Tako da, kako biti realan sa time šta je moguće za nas i kako ne preceniti sebe. U smislu da negde su to bile, te žrtve su negde imale neka očekivanja ili neke želje koje su prevazile stvarnost ili neku realnost. I onda je to uzloupotrebljeno i nekako onda se, umjesto da se dođe do ispunjenja, do ostvarivanja toga, onda su se našli u pozicije da su žrtve, da su prevareni. Jasno. Nekako nam se čini da su žene više privučene na manipulatore i da su više one žrtve manipulacije. Da li je to zaista tako i zašto je to tako? Pa ja mislim da kad su u pitanju žene, da tu ima nečeg prirodnog. Prvo, žene prirodne imaju tu tendenciju da budu od pomoći, negovateljsku crtu. I sada, vrlo često kada su u pitanju tu partnerski odnosi i tako, kada se muškarac predstavlja kao neka žrtva, kao imamo u bajkama kako se od žabe postaje princ, razumete? Negde kao žena, kod žene se budi taj mehanizam da će sada od žabe da napravi princa, razumete? I onda ide u taj negovateljski odnos sa namerom da ga podigne na konja, na princa, razumete? I onda se tu osjeti prevarena i izmanipulisana. Drugo, genetski, tu sad postoji te razlike između muškaraca i žena. Kako kaže, žena se rađa, muškarac se postaje. Negde ženska priroda je da traži kvalitetnog muškarca. Činjenica da je procenat kvalitetnih muškaraca relativno nizak. I negde muškarci tek posle 40. se vidi šta je od njega postalo. Razumete, kao do 40. muškarac je kao mačka u džaku i ne znate šta će od njega da bude, razumete, i ženama tu, kako bi rekao, nije lako i onda ti neki spoljni elementi, znači, često se to kao kritika na ženu, zato što se udalo za neko ko ima novac ili tako dalje. Ne radi se o tome. Negde ženska genetika je da traži kvalitetnog muškarca. I negde prirodno, dubinski, ona je privučena nekim koji je kvalitetan. I tu može se prevariti. Naravno. A da li slučajno znate na koji način ona osjeća da je taj muškarac kvalitetan? Koji su to kriterijumi na koje se ona poziva, da tako kažem? Pa to su moć, socijalni status, novac, imovina. Da li možemo da sve te atribute svedemo pod jednim pojmom, a to je sigurnost? Pa, pazite, to je za sve, svi smo mi u borbi za opstanak i obezbeđivanje sigurnosti. Tako da jeste taj impuls ka obezbeđivanju opstanka. I kod žene je još bitan taj deo obezbeđivanja opstanka naše buduće dece. Znači, žena brine o budućnosti dece. I onda je bitno da bude sa čovekom koji će garantovati budućnost dece. Jasno, tako da, eto, ovo je i neka poruka gledalcima da ne osuđuju, da kažemo, starlete ili takozvane sponzoruše. Naravno, šalimo se, ali poenta je shvaćena. Da li imate možda neki savjet za žene? Čega one to treba da budu svesnije i na šta da obrate pažnju kada se opredeljuju za kvalitetnog muškarca, a da to ne bude manipulator? Pa, na neki način smo to odgovorili. Znači, razmišljati cijelim svojim bićem. Ne biti samo u umu, razmišljati srcem, razmišljati stomakom, probati da imaš taj neki intuitivni odnos, kao kad kažemo posle molitve ili od nekog mira, ili kad se probudite ujutru, onda nekako možete da sagledate istinu u nekom momentu. Znači, negde kako biti slobodan, da razmišljam celim bićem, ne biti površna i naivna. Tako je, znači... Također konsultovati se, razgovarati. Tako, kako sa partnerom, tako i sa prijateljima. Svakako, i porodicom, naravno. A ne zaluđivati se i ne kreirati slike u koje samo ne vjeruju. Pazite, mi kažemo da je dobro imati snove, fantazije, čovjek mora da ima snove i tako dalje, da stremi ka nečem višem i boljem. Ali je pitanje također faktora realnosti. Kao pitanje kontinuiteta gradnje i kontinuiteta napredovanja kao ostvarivanju tih ciljeva. Jasno. Da li možete nešto više da nam objasnite o razvoju psihopatskog društva, odnosno koje su to metode koje se koriste u osnovnoškolskom i srednjoškolskom školovanju ili koje su uopšte to, šta to roditelji rade danas da kasnije prouzrokuje stvaranje, da kažem, psihopate od deteta ili manipulatora? Znači, gde je greška u ovom sistemu koja proizvodi takve ljudi kojih je danas sve više i taj broj je alarmantan? Ako bi to htio da pojednostavim i da dam jedan jednostavan odgovor sa te praktične zanatske stvari, ja bih rekao odsustvo bliskosti. Znači, prosto od samog starta deca recimo u malom stanu, u gradskoj sredini, ako žive samo sa tatom i mamom koji su na poslu, koji su zbog stresa, zbog ovoga, zbog onoga, nekako i ta deca više budu kao teret nego kao dobit za porodicu. Za razliku, recimo, ne znam, u seoskim sredinama gde je dete se rađa kao spasilac, ima jedan radnik više, ima neko koji će tu da nasledi, onda je ta šire okruženje koje brine o njemu. I nekako je manje izloženo dete stresu, jer su roditelji stres izbace kroz fizički rad i tako dalje. Tako da je nekako energetski dinamičnije življe. Znači, negde to odsustvo bliskosti je nešto što nalazimo kao zajednički imenitelj kod svega ovoga. Nesposobnost za odnos. introvertnost, nesposobnost za suočavanje sa svetom i školom i sistemom i svega onoga što ima. I onda bežim u svoju unutrašnjost i zatvaram se sve više. Jasno, a jednostavno smo svedoci da i u osnovnim školama i učitelji i nastavnici jednostavno nemaju vremena da budu bliski sa svojim učenicima, već se to opet svodi na neku profesionalnu notu. Ja predajem, vi slušate, ja ocenjujem, dajem testove i tako dalje, a nema tog. Pa pazite, taj posao rada sa ljudima, uključujući i ovo čemu govorimo, pomagačka profesija, pa i onda ova pedagoški, tako, su teški poslovi, razumete? I oni nekako ne dozvoljavaju površnost. Prosto treba da budemo, treba se posvetimo tom zanatu. I onda ako smo posvećeni svom poslu, onda to rađa poslove, rađa dobre rezultate. Međutim, ako je to nekako, tu smo jer nismo mogli da se snađemo na nekom drugom mestu, u stvari bi želeli da radimo nešto drugo, ali smo tu ili smo nezadovoljni zato što, ne znam, su tu plate male u prosveti i tako dalje. I onda to rađa zaista brojne probleme i de facto mi u školu imamo brojne probleme. Zaista obrazovanje, edukacija, pa i do krajnjih ima mnogo problema. Da li imate još neki savjet za roditelje koji zbog previše striktnog radnog vremena možda nemaju dovoljno slobodnog vremena za decu ili jednostavno možda i imaju slobodnog vremena, ali ga ne provode na adekvatan način? Koji su tu savjeti? Šta oni treba da rade sa decom, sem da im daju doručak, ručak i da ih legnu? U školi, naš osnivač škole je vrlo jasan. Ljubav i disciplina. Znači, s jedne strane, dete treba da osjeti da je voljeno, da je zaštićeno. Fizički je vrlo često bitno da imamo kontakt sa detetom. I druga stvar je da je dete vaspitavano. Da prosto postoje granice. Dokle, šta, kako. Vrlo često kad posmatramo nove roditelje, mlade roditelje danas, mi ne vidimo taj odnos odrastao dete. Prosto se podređuju dečjim željama. I onda ako dete plače, mora bude tako kako dete plače. I onda se gubi to ko je tu sad roditelj, ko je dete. I zapravo, ako mi pustimo da dete odlučuje svemu, da kroz njegove emocije mora to uvek da se ispuni, onda mi radimo protiv deteta. Znači, negde roditelj jeste roditelj zbog toga što on prepoznaje koji su najbolji interesi deteta. Najbolji interesi deteta da ono ima zdravo odrastanje i da bude sutra spremno da se suoča sa realnim svetom. Od zabavišta, škole pa nadalje. Ako mi to ne obezbedimo, ako nema taj okvir i te sposobnosti koje treba da mu omoguće sutra suočavanja sa svetom, onda smo mi napravili naš posao. U vašoj knjizi Od usamljenosti do odnosa bavili ste se tehnikama ličnog razvoja i uočavanja problematike u sopstvenim odnosima, jer mnogi ljudi nisu svesni uopšte svojih problema i pre svega nisu svesni, da kažem, nisu upoznati sa identifikacijom sopstvenih emocija. Recite nam, gospodine Ivanoviću, koji su to najčešći uzroci psihoemotivnih problema sa kojima se čovečanstvo suočava danas? Da. Ako to spustimo na individualni plan sada svakog odnosa koji sluša ovo, mogli bi da kažemo da to gde se svako od nas trenutno nalazi je proizvod naše lične istorije. Porodične, nacionalne i tako dalje. Znači, to gde smo mi sada, to je rezultat svega onoga što se nama dešavalo u prošlosti. I tu je svakako bilo i dobrih stvari od kojih smo nešto naučili, gde smo rasli, gde smo se razvijeli, ali je i bilo tih nekih, mogli bi da kažemo, nekompletiranih ciklusa iz prošlosti, koji su, eto, da koristimo taj izraz, traumatske prirode i koji su proizveli određene disfunkcionalnosti kod nas. Malo pre smo počeli da govorimo o tome kad gledamo slojeve ljudskog uma. Znači, deo te disfunkcionalnosti, deo te patologije odnosi sa drugim ljudima. nerazrešeni konflikti u odnosima, nesposobnost da imamo, da uspostavimo kvalitetne, funkcionalne odnose sa drugim. Znači, ili smo previše introvertni, ili smo pa previše ekstrovertni, pa onda ne poštujemo sebe i nismo balansirani u tom smislu. Cilj bi bio, znači, da gledamo sa tog nivoa, da možemo da menadžiramo lakše i naš odnos sa samim sobom i naše odnose sa drugima. Znači, to je nekako taj prvi deo koji nam nekako odmah padne u oči. Klijent često dođe i žali se na druge. Nekako kao, pogledaj šta su napravili od mene, pogledaj kako su uništili moj život. Porodica, društvo, škola, preduzeće, kao god. Prebacivanje odgovornosti na druge. Znači, negde mogli bi da kažemo da celokupna ljudska patologija je u stvari odricanje od sopstvene odgovornosti. I da proces ozdravljenja je zapravo preuzimanje odgovornosti za sebe i sopstveni život u sopstvene ruke. Da, i to možemo da prevedemo i kao da ljudi postanu iz nezrelosti, emocionalne nezrelosti, da postanu emocionalno zreli i da preuzmu tu odgovornost. Jer emocionalno nezrela osoba je sklona da krivi druge za svoju nesreću. Pazite, emocije, čim se pojave, oni su indikator nekog mentalnog programa. Mi bi mogli da kažemo da čovek koji je potpuno zdrav, da se ne zloupotrebi ovo što se kaže, nema emocija. Razumete? Znači, prosto sve što se kaže, ništa ne, kako bih rekao, ne odzvanja, kod njega nije reaktivan na bilo šta. Znači, negde to može bude kao provokativan metod u psihoterapiji, da hoćemo da, to inače radimo, se radi u sesijama, da se proba, da se vidi na šta će osoba emotivno da reaguje. Jedan od načina kako se formulišu pitanje instrukcije za rad je da se otkriju ta područja gde emocionalni naboj postoji. I emocionalni naboj uvek ukazuje na neki mentalni program. Znači, čim postoje neke ove nezdrave emocije, da kažemo ljutnja, recimo tuga. Tuga uvek ukazuje da nešto iz prošlosti nije raščišćeno. Kao što strah uvek ukazuje da budućnost je neizvesna i nesigurna. Drugim rečima, emocije su nam kao signali, kao indikatori u koje onda ulazimo da vidimo šta stoji, koji mentalni program sada je aktiviran time što se ta emocija pojavlja. Dakle, svako ko ne reši svoje strahove ne može da se suoči sa boljom budućnošću, da tako kažem. Pa pazi, mogli bi da kažemo da je to, ako imam straha i sebi, je dobra prilika da gledamo šta to možda smo neoprezni po pitanju sopstvene budućnosti. Da li nešto propuštamo, da li smo nešto naivni, da li je ovo, da li je ono, razumete? Znači, negde, da li dovoljno brinemo sopstvene mogućnosti? To što imam strah je možda znači da nešto propuštam, da negde nisam odgovoran do kraja po tom pitanju. I zato nisam u miru. Jasno. A koje su to psihoterapeutske teme na zapadu, a koje na istoku? Koji su to dominantni problemi? Postoje ovako, ono u čemu se psihoterapija razlikuje, ponovo dolazimo sada do psihologije i psihijatrije, u tome što u psihoterapiji svaka osoba se ponavlja kao, posmatra kao pojedinac. I imamo tri zadatka. Prvi je kako da upoznamo kako ovaj pojedinac funkcioniše. Znači, negde potpuno i individualno pristup. Umesto da svrstavamo, pa pravimo grupe, pa psihopatologija, pa dijagnoza, ne. Kako ovaj pojedinac funkcioniše? Kako da upoznamo taj sistem do kraja? Znači, nije to površan razgovor, nije to površno testiranje, pa sad za 5-10 minuta nešto zaključimo, stavimo šifru i to je to. Ne, hoćemo cijel ovaj sistem da proučimo i da vidimo kako funkcioniše. Da ga upoznamo do kraja. Druga stvar koju gledamo je šta smeta ovom sistemu da funkcioniše, da diše punim plućima, da sve mogućnosti koja ima upotrebi. Da iskoristi svoje potencijale. Iskoristi svoje potencijale, talente i tako da, resurse sve. I treća stvar, kako da mu pomognemo da se to desi. Znači, bez obzira koja sredina, psihoterapeutski pristup je taj. Kako da upoznamo klijenta, kako da vidimo šta ne funkcioniše, gde on sabotira samog sebe i kako da mu pomognemo da on te sabotaže otkloni. Jasno. Malo pre kada smo pričali o temama od usamljenosti do odnosa, primećujemo sve više ljudi koji kupuju kućne ljubimce kao izvesnu kompenzaciju ljubavi sa živom osobom. Šta nam možete reći na tu temu? Šta se tu dešava? Odakle tolika glad za kupovinom kućnih ljubimaca, pogotovo u gradskim sredinama? Pa možemo to sa više strana, kako bih rekao, da posmatramo. Činjenica da su ljudi u većoj meri izolovani, to je ovo kad smo pomenuli sa decom, i da je usamljenost. U Minhenu gde sam ja radio, to nije zvanična statistika, ali ono što sam čuo od ljudi, da u svakom drugom stanu živi samo po jedna osoba. Znači, ljudi su izolovani, usamljeni, prosto i ekonomski razvoj i tako dalje, standard je to omogućio. I onda ta vrsta usamljenosti nije nešto što je dobro za nas. I tako da, sa tog aspekta gledano, ovo bi moglo da bude kao neka vrsta kompenzacija. Teško mi je da, ne znam, izlazim sa drugom osobom na kraj, ali onda sa kućnim ljubimcem je to lakše. A onda opet nisam sam, nego imam nekoga i tako. Tako da, mislim da je to s jedne strane možda dobar hobi i human odnos prema životinjama i mogućnost da nekoga, da činiš neku uslugu nekoj životinji s druge strane, a s druge strane je pitanje u kojoj meri su sada moje sposobnosti reducirane za odnose sa ljudima. Zašto ne bi, ne znam, čuo neko dete, zašto ne bi ovo, zašto ne bi bio više sa drugim ljudima umjesto što se posvećujem životinji. Jasno, koji bi neki savjet bio za njih? Evo sad, mnogi gledalci koji gledaju, dobro možda na području Balkana ljudi su društveniji pa nemaju te vrste problema, ali gledaju nas ljudi i inostranstvo. Ja, pa pazite, tu je opet dolazimo sa šta je razlike između u psihoterapiji ne dajemo savete, zato što ako damo savet, a on nema tu sposobnost da to primeni, onda ga samo frustriramo. Razumete, mi mogli da kažemo, budi bliži sa drugima, ostvari kontakt, budi, znate, imaj veći stepen bliskosti sa drugima. A to je za njega špansko selo. Ako on je već, kako bi rekao, izolovan, kako to da radi? On će pitati, pa kako to da napravim? Pa probao sam da budem bliski, čim smo postali bliski, on mi traže nalaz nazajam. Znači, prosto, ljudi nemaju, znači, nije sve u jasnoći, u savjetu. Treba da imamo određene sposobnosti, kapacitete, da bi taj savjet mogli da primenimo. Ako damo savjeta, ta osoba nema te kapacitete, samo smo ga frustrirali. Interesantno. Dakle, evo iz svega ovoga što smo nabrojali i privodimo kraju našu emisiju, šta možete da kažete da zaokružimo ovu temu? Da li imate neki savjet, iako ste rekli da kao psihoterapeut ne dajete savjete, ali eto, koja je pouka sveg ovog stanja u kome se nalazi i naše društvo i svetsko društvo? Šta raditi? Iz starije Grčke postoje onda izreka upoznaj samog sebe. Znači negde upoznati samog sebe, poznavati na koji način ja funkcionišem, na koji način se ja utičem na odnose sa drugim, koje greške sam ja napravio u odnosima s drugim, kako da učim iz sopstvenih grešaka i kako da zapravo, upoznajući sebe, kako da odgovornije, smislenije gradim sopstveni život. I gradeći sopstveni život, kako da budem dobar svojoj porodici i kako da budem dobar svoj državi, sredini u kojoj živim. Jasno. Je li ima neka skala koju mogu da svako stavi ispred sebe i da porazmisli koji su to oblasti života koje bi mogao da unapredi? Zašto ovo pitam? Iz prostog razloga što dosta ljudi uopšte nisu svesni da imaju problem, a problem je očigledan. Da li sam zadovoljan svojim životom? Ako nisam zadovoljan, na nečemu treba da radim. Ako sam zadovoljan, a nije samo hipnoza i samo ubeđivanje, onda sam na dobrom putu. Znači, da li, u kojoj meri realizujem i ostvarujem sebe u vremenu i okolnostima u kojima živim. Da li uspevam da se realizujem, da se ostvarim? Ili sam frustriran i povučen i bežim od života i kapitulirao sam, žrtva. Da li sam žrtva ili sam pobednik? Kao u sportu, jesi dobio meč ili si izgubio? Kako da budem pobednik? Jasno. Gospodine Desimire, eto, došli smo i do kraja naše emisije. Na koji način ljudi mogu da vas kontaktiraju ukoliko neko ima neko pitanje? Postoji firma koja se zove Dijada, znači postoji sajt, postoji Facebook, ima dve, jedna je agencija Dijada, jedna je moja Desimir Ivanović. Kad otkucate moje ime Desimir Ivanović, dosta toga će se pojaviti, tako da jeste, otvoren sam, dobrodošli su svi oni koji su zainteresovani. Hvala vam puno još jednom što ste bili naš gost, nadam se da vam bilo prijatno i da su gledaoci uživali koliko i ja ovde. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, do skorog viđenja, prijatno.